Pozdrav ekipo, je dobrodošli dio boje ne video. Danas ljudi moji, ćemo igrati konačno Brawla i danas ćemo ljudi možda da uzmemo neke powerpoints. Mislim, morali ljudi da uzmemo, ne vredi, baba primila penziju i ko rekao našto drugo se potroši nego na Brawl Stars, tako jest, normalno. Ali prije što budemo trošiti babine pare, znači ljudi, prvo moramo pozdravimo Vuko Andrića, DJ Vučkovića, Lukam 07, Sed Dačić, Nikso Bočan, Bilalović Amin. Tako ljudi, hvala vam puno od srca za follow. Ako ljudi još uvijek niste, obavezno ljudi bacite brate taj follow i zadnji, naravno na zadnjoj stranici obavezno bacite like, tako je. Tako ljudi moji, da nešto specijalno držimo ovdje, to je sa nama Impe, linkom je dole u opisu, tako ljudi obavezno zapratite Impeta, a mi ljudi se bacimo na video. Halo Impe, prijatelji moji, si tu? Halo. To je ljudi moji, znači treba da postoji čovjek tipa, Čofi neće da zove, kako se zove, nikad se ni šimete ni pete, ja hoću, ali ne možeš da uvodite ljudi. Oni samo ne ide u neke žene konstantno, ali dobro, ajde, nema veze. Tako da ljudi, znači vam brzinski otvorimo ova dva boksa. Vidimo šta, imamo Mortis, dobili smo još gemova, može. Jel dobio šta? P, Mortis, Daryl, i šta je ovdje, jao, Genie brad, ništa specijalno brad. Slabo ti to nešto, Čofi. A, slabo, pa moram pričati s vama iz organizacije, ovo je Brawl Stars, ovo nešto nije u redu. Ali ćemo sada kolektamo ovo i šta kažeš Timpe, da stavimo mi ovo sve u ovog Barlija, šta misliš? U Barlija? Da. Pa ne, mislim ono, staviti, ali ono, stavi. Mišla ti malo. Stavi, slobodno u Barlija, hajde. Važi, hajde. Ajde, nek bude power koji je 8-9. Ljudi moji, znate tradiciju našu sa komentarima. Šalim se. Ljudi moji, danas ćemo igramo malo Siege-a. Tako da, evo ljudi moji, upgradeovali smo, maksimum smo stavili offer u njega. Znači, ostalo nam ljudi još 100 pointsa do power 9-ke. Tako da, ljudi moji, morat ćemo to, ja se nadam, u skorije vreme da upgradujemo. Što imamo ovdje? Mega box? A, ništa specijalno. Ma bez veze, jel tako je. Za power 9, 800 golda, Impe. Za power 9, 800 golda. Da, ova, kako se zove, Penny. Za power 9. Za power 9. 800 golda. 800 golda. Ljudi moji, velike su ovo parice. Ništa ljudi moji, znate kako ćemo ovo najbolje doraditi. Ako ljudi bude bilo 10.000 lajkova, ljudi moji, morat ću ovo uzeti. Znači ljudi moji, ako bude bilo 10.000 lajkova, ljudi ovo ću uzeti sigurno. Tako da ljudi brzo izgrmete taj lajk. A Impe sad da ne čekate nešto specijalno, mi ćemo se bacimo na neki siđu. Ma lagano. E pa to je to. Znači samo ti klikni ready. Evo ja, spreman. E pošteno, Impe i ljudi moji nikad spremniji. Ajmo da vidimo ljudi moji kako ćemo danas da odveremo ovdje sa ovim Barlijem. Inače ljudi moji, imamo vranu. Tako da mislim da ćemo da lagano sredimo. Et vidiš ti. Vidiš ti to, oni pojma nemaju već. A ne znaju šta je njih snašlo ovdje, gle. Ubi govno, to je to, ubio sam je, odlično. Opa, evo ga. Gle ovo ga, ovaj ne zna šta ga snašlo, gle. Ne može, zona ga, ne zona. Ubiše me, eti ja ne mogu da vjerim. To vrano, legendu, tako treba. Evo ga, pogađimo ovog lika, evo ga još jednom. Jao, što me sapani pred očima, što mi oku izvani šrecirom. Meni se ne čini, ja se razapeo dole, znači ja ne znam. Šta je ovo? Rasuo sam se ko Lego kockice, ljudi moji. Okej, pas Piper, znači Piper je najopasnija. Da. Što mi nemamo Piper. Evo je naš je bot tak da odlično. Ja mu još kažem, da li da upgradujem Piper, da uzem da igram s njom. Što će opet doc? Razumite, ljudi moji, će opet doca sa njom. Ja rekom... Ti! Nemoj vređati, znaš. Kako te nije sramat? Ne! Okej, ubio sam je odlično, Batman, znači. Sredili smo ih, totalno smo ih sredili, sad ću ovdje ultu da bacim, ma to je to Ben. Impe, si vidio našu bazu? Šta je bilo? Pa ništa, Penny bacila topa i eto. Ekseri, ozbiljno. Lažeš. Ne laže majke, imam pogledaj. Pa kako niko nije primijetio? Pa ja sam primijetio, nego kasno bilo. Kasno ti to nešto, Čofi. Aj, nije do mene. Ne veze, ajde, neka, neće on nas sredit, ne broj ništa. Pa ja se nadam da neće. Sad ćemo mi novog robota uzeti, to je to, laganini. Ne, evo je dolazi dole. Opet je stavila. Da, opet je stavila sad. Aj, Čofi, buraz, maju ga, šesti, da ubije bar, hajde. Čekaj, sredi. To je to. Idemo D. Ja, ono je tamo sa stranom. Tu je. Dobro, polako. To je to, bravo. Piće sad gore. Mislim da smo sredili s ovim. Piće sad gore, ja ću ostavim ovaj ulti. Moj, evo ga ovdje. Ne! Okej. Ubio sam. Nisam, jesam. Znači, evo ga, gađi me još koji put, to je to. To je to, gotovi su. Znači, gotovi, nema šanse, nema leba, to je to, ljudi moji, pobe... Džaba ona krava, znači što je postavila topa, džaba joj. Tako je. Imaš od star player, tako da ono, nema se tuče. Ne, svaka čast, nema šta da kažem, ljudi moji, bravo, odlično. Vrana isto radi, ljudi moji, posao, znači, ljudi moji, ovo je bilo, videli ste. Inači, ljudi moji, vidite ovdje videli, znači, to je to. Ovdje smo, ljudi moji... Nije Čofi vrana, Čofi je barlo. Čofi je flamingo. Šta ti mislim? Dobro, znaš... Vidiš, ali imamo one šanse da... Pa to, mislim, znaš kako, znaš da su sve žene, kako se zove, trčare za
flamingom, pa polako. Ja, jak te flaming... Pa znaš da je bio te trend. Ovo smo izgubili, Čafi. Što? Pa vidjet ćeš. Polako. Okej, mrtva. Mrtav sam ja. Da li me pogodi? Ne mogu da vjerujem. Ne, nešto da priđe. Buras, ići. Okej, ubio sam ga. Opa. Ubij govno, mrtva je ona, dobro je napad. To je to. Jel uzela? Da, uzela je. Znaš da je ladno uzela? Ja ne vjerujem. Vidi. Pa šaraf. E, nema. Impel ovoga nema leba. Vidim ja već. Nema, tačno. Znači, tačno vidim već. Gdje, nema sile glavu. Ajde, ajde zonam. Ma kak je zonam, čime? Čime da zonu? Ne, a teorije. Ajde, pokušat ću da... Ne, ne, ovdje nema leba. Dobre. Ako mi sada ne budemo ih dobili, ono tipa da nas nijednom nismo slušaju, ništa nismo rekli. Ovo smo izgubili totalno. Joj, znači da mogu ljudi moji da nešto razbijem. Samo nešto da mogu da razbijem. Bravo. Okej, možemo, možemo, možda. A možemo? Valjda. Možda. Možda i ne možemo, ko zna. E, čekaj. Stani. Vidi ovo. Aha. Opa. Ne, ne, ne. Vidio je što je dobra, e. Ja ne mogu da vjerujem. Znači, gledaj što je dobra. Stani, mi ćemo na drugu stranu. Imamo više. Opa, bravo. To je to. Ok, bali mrtav. Ok, i ovaj mrtav. Ubi me konj. Nema veze, nema veze. Možda i možemo nešto, možda i možemo nešto da odradimo. Pa ne znam šta. Ne! Aj pogodi me još jednom! To je to. Jel moguće? Jel moguće, ljudi moji? Znači da... Puba su ga pojeli! Šta? Buraz. Pa nema leba da ovog imam. Dobro je, dobro je, to je to, to je to! To je to, to je to. Uzimaj sad sve impe. Bešti levu stranu, bešti levu stranu, još i desno. Ajde, ajde, ajde. E, može? Samo lagan. Okej. Uuu, dobro zna da igra. Piper znači zna da igra. Da, da. Osjetio se na svojoj koži. Uviši nadal. Ubi ovog kupana. Joj, Miki, Miki moj. Stani, polako. Opa, dobro je, dobro je, dobar, dobar, dobar mali, dobar mali. Ne! Ubio sam ga. To je to, bravo. Bravo, Impe. Znači, to je to, okej. Evo ga, ja sam uzio i ovdje. Mister, pogodio sam ga. Mislim, promašio sam ga. Bravo, bravo, bravo. Joj. Dobro je, dobro je, dobro je. Ništa, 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 ništa. Ne, ne. Nemoj sam da umreš. Neće, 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 brat. Ne brini. To je to. Bravo. O, što me nervira ovaj majmun. To je to, ubio sam ga. To je to, to je to. Znači, ovdje možemo... To, vinali smo. Vinali smo. Nismo. Jasmo. Jasmo. To je to, evo ga. Pa, nije baš... Sve na topu, sve na topu, sve na topu. Pa, bukvalno. A neće. Znači, buraz. Ne znam kako bi ovo mogli sad da odradimo. Ne znam, ali znam sam da me je ubila. Ubila sapanjela. Sere da te ubila. Ja ne vjerujem. A gotovo, i ovu smo izgubili. 7-3, nema šanse. Pa nije prošlo pobedili. To je to, ubio sam ga. Jo, gledaj ovo, bro. Znači, tako mi dođe uzem sad Piper sljedeći game, da ih toliko razvalim, da ne mogu da hodaju. Jesu li dobili robota? A sad će, pa 12 imaju. Pa nema sile, bura. Znači, znaš kad nemaš... Čofi, možda ćemo vinat, možda ćemo vinat. Kako? A, robot se stvorio, ne, 4. Dobri! Buras! Jem ga ložiš. Mislim, reci mi, svaka mi čast. Svaka ti čast. Svaka ti čast. Hvala, hvala. Ja ne vjerujem. E, sad ću uzem namjerno Piper, gledaj sad ovo. A sad ću je namjerno, da ti ja iznervira, sad ću uzem Piper. E, aj sad. Aju, ja aju, šta im radimo, čovječe, ovo nije humano. Ne, ne, ovo ljudi moji, čekujte sada, ovo se završao u roku 1 minute. Tako da ljudi, nemojte da skipujete, vojte računa, nećete vidjeti ništa. Žalim se. Boni, igram, ajaj, pa zar je mogo neko loši idući? A, ovo buraz me. Znači, nema teorije. Znaš koliko ovo loše u stvari za mene? Oni dva dynamika imaju. A, bura, znači ovu smo... Ne, imaju bar lijeta. Ne, ovo je za malo da skočim! Upi ga, to je to, ubio sam ga. Bravo, Impe. Nemo Impe, opasan si ti ljudi. Opasan, nemo što ljudi. Znam, opet ću otići da postavim onog tamo topa. Dobro. Nadam se da mi neće primijetiti. Pa nemaju dva dynamika. Ovo je bar lijeta. Ne, imaju bar lijeta. Pa dobro, isto ovo. Opa, ništa. Ovo je stoji mjesto, brate, lik. Neće se pomeri, stao i... Ne seri! To je to, pao. Okej. Ovaj naš lik je bez veze realno. Ajmo sad pokušat da im skinemo puno, znači. Sad ako im skinemo puno, to će biti brutalno. Samo da ne poginemo. Ništa ti ne brinje. Ovo sam pogodio za 2000. Plus.
O, ne mogu ja, ne mogu ja ovdje preživjeti, nema teorije. Da, da. Ništa, pala sam polako, sam polako. Hajmo pokušati gore. Okay. Papreno, papreno, okay. Peću, dobre. Okej, odlično. Ovdje ću postaviti ovog. To je to, bravo. Odlično, puno im skidamo. Baš mi skinuo, gledao. Još im sad top moj skida, vidi. 4% im top skida. Jel me seriš? Da, ubio ga top. Top ga je ubio, znači... hajmo ponovo. Opa, sam polako. Znači, čekaj, sad. Znači, ne brini ništa. Dajem majka preko zida ova. To je to. Ja ga pogodim s 2000. Ovog nisi pogodio? Jesam pogodio? Molim! Ovog gubi. Između dvojice je proletelo, šta? Ovo je čista laž. Znači, suze samo što bi nije krenulo na ovu. Oni dobijaju ovog robota. Što? Znao sam. Eto. Jevem ti pitu. Ne veze, naš je onda last siege, tako da ono, možemo riješiti. Pa da, tako da laganicu. Ovog sam pogodio s 2000, to je to. Ovom neću da damo što ja pričam. Čekaj. Ne seri da sam ga promašao. Ja ubio ovog. What the fuck? Pa i ovaj. Jevem ti pitu, okej. Okej, ekstra. Znači, ljudi vam boje. Ne, bate će ubio obojicu, brate, gore, ne, brate. Oko mi stršao cigirom i gotovo. Čekaj. Ne, a kad mi baci ovo bure, brate, tačno mi dođe, ne znam što da mora, znači da mu što jasnim jednu iza ušio. Joj, nema veze, ja sam im odvratio pažnju dvojice ovdje, tako da vi kupite. Imamo 7, tako da riješ, ovo je naš, lagano znači. To je to. Ej, pa ovo nije last siege. To je to, kako sam ga odradio na foru, brate, svi jo. Pogođen na 2000. Joj, ubijen. Ma, to je to. To je to, pogođenje ove se 2000. Čofi! Molim. Možda znaš nešto? Hoću. Da ti nešto kažem? Može. Ovo je win. Pa znam. Ovo je lagani win. Pa ne, pa nekad smo ih odvalili, gledaj. Ovdje ovamo topa postaviti, ti udaraj. Nije loše ni ova boni, brad. Polako. Ovi će mene rešiti. Neće. Odlično, možda ti ovo je bilo prebrzo. Znači, idemo, ja sam rekao, kogod je skipao, nije vidio. Ko je opet Starflare, mislim. A dobro, nećem se o tom, ajde sad, ljudi moji se hvali. Ljudi moji se hvali, koji šalim se. Tako da, ljudi moji, ja se nadam ste živim video, ukoliko jeste ne zaboravite, ostavite like, share i subscribe, a mi će se vidjeti u narednji epizod. To je veliki pozdrav se vas, ljudi, i čas.